I ovo hoću još da znaš, dragi moj Fedre, živjeli smo u vremenima sasvim očajnim. Od tragedije pravili smo komediju, od komedije tragediju, a ono pravo, ozbiljnost, mera, mudra uzvišenost, uzvišena mudrost, uvek nam je izmicalo. Bili smo negde na ničijoj zemlji, ni mi sami, ni neko drugi, uvek tek za korak dva udaljeni od onog što jesmo, onog što je trebalo biti. O, dragi moj Fedre, dok budeš šetao sa vrlim dušama po ostrovu blaženih, spomeni ponekad i naše ime, neka se njegov zvuk rasprostre zvonkim vazduhom, neka bar prođe ka nebu koje nikad ne dostiže, neka nam se bar u vašem razgovoru duša odmore.